Ne da se sjećaš ovih mrtvih mačaka i ptica što bi našli liti u travi. Tako si bio nekako napuhan. Sjećam se mačaka. Ali mi je bilo teško otići. Ko da te neko mlati na igrališta, a se okreni u dom. Znam. Došlo mi je tad na ustanjeni da ti da neki mig. Zajebaj se ti. Skoro sam to i napravio. Je. Bio si toliko miran da mi se činilo da se sve oko tebe trese. Nemoj se ljuti. Ma ne ljutim se, šta ti? Idem sam. Gdje ćeš već? Ajde, no. Pa, mislim na tebe.